Jako sam srećna. Prvenstveno bih htela da zahvalim svojim koleginicama koje su me predložile za ovu nagradu. Prepoznale su, znači, moj trudni rad i zalaganje. A moj životni moto je ljubav. Ja sam celog života pružala deci ljubav, sreću, radost i oni su mi uzvraćali. Ja sam veoma ponosna na to. A da vam kažem, svoj životni vek, radni vek, završavam sad ove godine, pa mi mnogo znači, ovo je kao šlag.